Da, mi smo u suštini kompanija koja danas može se prodati za više od milijardu dolara. Mislim da je daleko bitnije od čitanja da izađeš iz okvira ove države. Znači, ne da odeš, piješ, brljaviš, drogiraš se i vratiš se. Pogotovo u ranim 20-ima, znači nemojte da sedite kući, nemojte da navlačite zavese, idite u nepoznato, u sekundi ćete upoznati gomilu ljudi svuda. To daje mnogo, mnogo veći value nego čitanje knjiga u zatvorenom stanu. Aj samo pišite na oglas da ono, ako nešto ima neko problem s tim, da se ne prijavljuje. Štedimo mi njima vreme. Šta ste napisali? Ako misliš da LGBT populacija ne treba da ima ista prava kao mi svi ostali, nemoj da se prijavljuješ na posao. Koja je bila najskuplja cifra koju ste dobili tada za neki domen? Pa imaš da traže ljudi po 50 miliona, po 100 miliona. Dolar? Da. Znači imaš ono neki domeni koji ljudi su rešili da dobiju 100 miliona za to, okej, okay, treba čekam 20 godina za to, dobro, čekat ću 20 godina za to.